Od monitora odi ti u krpe, rekao sam ti ne treba mi ništa. Dobro, nema potrebe da razgovaramo na ovaj način, ja sam samo htio... Nema potrebe uopće da razgovaramo, Vanja, jer ja ne znam što tebi nije jasno kad ja kažem... Ajde prestani sad. Evo, ja ću sad sve ovo uniti. Ovo nema smisla. Volim te. Ljubavi, volim te. Pa ja neću ništa, ti govoriš da prodaješ imanje! Ti govoriš! 25 godina! Jesi se zaljubio? U koga? Profesor Ovdana. Jesu, ona mi je prijateljica. Šta ti je ona? Prijateljica. Dobro. Pa ne. Može kiša, naravno da može kiša.